Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite poslednje ovo sezonsko izdanje emisije Oni kažu. Tokom ove nedelje na Gradskom trgu mogli ste da vidite jednu zaista interesantnu vežbu koju su sproveli pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u našem gradu. Televizija Pirot je bila inače i tehnička podrška prilikom održavanja ove vežbe. Međutim, sutradan u Pirotske osnovne škole stigla je dojava o bombi. Pa će jedna od večerašnjih tema biti koliko je Pirot bezbedan grad, ali naravno dolazi nam i leto. Piroćanci se nadaju da će se tokom ovog leta kupati i na novom gradskom bazenu, tako da će i ovo biti jedna od tema za razgovor sa vašim i mojim gostom. Ja pre svega želim dobrodošli u našem studiju gradonačelniku Vladanu Vasiću. Hvala vam na vremenu koje ste i ovoga puta izvali za gledalce televizije Pirot. Dobro večer, hvala i vama na pozivu. Nekako se ustalilo da početak ove vašeg serijala i kraj sezone bude razgovor između mene i vas. Tako da mi je drago da odgovorim na sva pitanja, ali u ostalom to ja i inače radim. Redovno izveštavamo javnost o našim aktivnostima. Dakle, video sam da ste i vi bili prilikom održavanja ove vežbe koje je policija sprovela na Gradskom trgu. Bilo je prilično interesantno. Sutra je neto dojava o bombi. Ali Pirot bezbedan grad? Pa ja pre svega mislim da je zadatak lokalne samouprave i Ministarstva unutrašnjih poslova da međusobno dobro sarađuju i mislim da su takve akcije veoma dobre da ljudi budu upoznati šta sve Ministarstvo unutrašnjih poslova radi, pogotovo je to interesantno za decu, ali sa druge strane, ako su organi reda bliski sa narodom i ako je narod doživljava organe reda kao neko ko zaista štiti red, onda je sve bolje i sve je bezbednije. Dakle, o čitavom sistemu se brinu ljudi i svako treba da radi svoj posao, ali smo svi na istom zadatku da Pirot bude bezbedan grad, da Pirot bude grad u kom se lepo i dobro živi. I sad da odgovorim na vaše pitanje, da, mislim da je Pirot bezbedan grad. Mislim da smo na nekoj lestvici u Srbiji među bezbednim gradovima u Srbiji i mislim da nema većih problema. Naravno da svuda ima problema, i u maloj porodici, i u školi, i u nekoj instituciji, svuda ima nekih problema, pa i u gradu, ali kada gledamo sveobuhvatnu neku ocenu, mislim da je Pirot bezbedan grad. I ova situacija sa dojavom bombi rešena je poprilično brzo, đaci nisu krenuli u 8, već u 10 sati u škole. Pa da, imali smo mi mnogo izazova bezbednostnih, da se podsjetimo, i izbeglice koje su ovde bile, i tranzitni smo put za mnoge stvari, između ostalog i za narkotike i za ljude koji dolaze iz ratom ugroženih područja. Imali smo bezbednosne probleme i što se tiče vanrednih situacija. Mnogo toga je bilo i sad mislim da su ove dojave, da tako kažem, u bombama čisto uznemiravanje, ali ne smete tome da priđete olako. Dakle, niko ne sme da preuzme odgovornost i da kaže neka deca idu u školu, to je uznemiravanje. Morate sve one protokole i sve procedure da sprovedete kako valja. I to jeste neko čisto uznemiravanje. Ne znam, ja ne mogu da objasnim šta je cilj i od kog to dolazi. Sigurno da postoji neki cilj i da postoji neki izvor, ali ajde da to shvatimo kao neku vrstu vežbe i ne daj Bože da to bude zaista realna opasnost. Ne, sada da pređemo polako i na druge teme. Najavio sam da ćemo pričati o infrastrukturi. Pre svega, pomenuo sam novi otvoreni bazen koji se gradi u našem gradu. Vi ste najavljivali da bi početkom avgusta Piroćanci već mogli da se kupaju. Hoće li biti ispoštovani rokovi? Ja sam najavljivao to malo, da kažem, optimistično. Realno mislim da već ulazimo u period malog kašnjenja. Pogotovo smo imali iza nas evo već desetak i više dana kiše i to baš u trenutku kad su ljudi trebali da prave hidroizolaciju i da postavljaju pločicu na ovom otvorenom bazenu. Bojim se da neće stići za prvi. Ja ću posetiti bazen u narednih nekoliko dana više puta. Juče sam ga posetio sa ekipom Pirotskih vesti. Razgovaramo svakog utorka i svakog četvrtka sa izvođačima radova i sa nadzorom. Oni još uvijek misle da ima šanse da se stigne tu prvi, eventualno 10. august. Mi smo već na neki način zakazali, ne znam da li treba ovo i da kažem, i koncert, poklon koncert ljudima za 1. august, mislim da će biti Saša Kovačević, jer smo nekako tempirali taj početak leta, ali bez obzira to će biti svakako veliki poklon Pirotskoj publici Saša Kovačević, a nadam se da ćemo mi uhvatiti ovu sezonu što se tiče kupanja. Ako ne bude prvi, da bude bar 10. ili najkasnije 15. august. Zaista, posle 15. augusta više nema možda ni smisla otvarati kupališnu sezonu.
i insistirat ćemo i što se nas tiče, mi smo dali kompletnu logističku i finansijsku podršku, jednostavno je na izvođačima radove, na organizaciji radove i na vremenskim uslovima. Tako da završim, izvinite, samo još jednu rečenicu, bilo bi fenomenalno, da tako kažem narodski, i bio bi veliki uspeh da mi u ovoj kupališnoj sezoni, nek bude to i 10. august i 15. otvorimo bazen i to bi bio objekat koji je sagrađen u rekordnom roku, čak i pre roka. Mi smo inače u Srbiji navikli nekako da kasnimo sa rokovima, a ovo bi bilo pre roka. I ja se zahvaljujem izvođaču na trudu. Ja kad god odem tamo vidim veliki broj radnika, između 50 i 70, rade i u drugoj smeni, ljudi koji se šetaju kejom ili idu na neke večernje treninge, sad možete odati i na večernji trening zbog terena sa veštačkom travom, vide da ljudi rade tamo i po cijalicama, dakle trude se. E sad, vidjet ćemo da li će uspjeti. Kad već pričamo o tom osveženju za Piroćance, čisto da vas pitam do tog trenutka dok baze ne bude otvoren, Nišava sada izgleda mnogo pristojnije, da upotrebim taj termin, u odnosu na prethodne godine kada smo videli da je praktično veoma često bila puna, praktično korito je bilo puno sa vodom. A sada nije takva situacija. Kako je sada saradnja sa elektrodistribucijom, konkretno sa hidroelektranom Pirot i hoće li moći Piroćanci, barem tokom ovog leta, nekako dok ne stigne bazen, da koriste Nišavu? Pa kao što sam rekao na vaše prvo pitanje, mislim da je zadatak i lokalne samouprave i Ministarstva unutrašnjih poslova da sarađuju. Tako mislim da je zadatak lokalne samouprave da sarađuje sa svim republičkim organima i institucijama i obratno, da je zadatak svih republičkih organa i institucija da sarađuje sa lokalnom samoupravom. To se u zadnjih 15 i više godina između lokalne samouprave, 30 i više godina između lokalne samouprave i Ministarstva energetike, pogotovo hidrocentrale Pirot, nije dešavalo. Niti se sad nešto poboljšalo. Dakle, nije ovo rezultat nekog poboljšanja naše saradnje, pa su oni shvatili potrebe građana, pa ne ispuštaju vodu u reku, nego je to vjerojatno sticaj okolnosti, možda planovi proizvodnje njihove hidrocentrale. Vidite da su se stvari u EPS-u promenile. Ja sam taman napravio neki dogovor sa direktorom Grčićem da dođe u Pirot i da razgovaramo o kompenzacionom bazenu 2, da vidimo kako da taj kompenzacioni bazen 2 stavimo u funkciju razvoja grada, da ne bude više močvara. I dogovorili smo neki plan, da vam kažem da je to bilo da ga povere grad u Pirotu na korišćenje, a da oni u svojim programima izdvojaju novac za godišnje održavanje, što je bilo zaista više nego povoljno za Pirot. To se nije ostvarilo, došlo do nekih promjena. Ja još uvijek nisam uspostavio vezu sa generalnim direktorom, ali mislim da treba uspostaviti bolju koordinaciju sa direktorom EPS-a, sa direktorom Đerdapa i sa direktorom hidrocentrale Pirot i to je naš zadatak. Zašto oni jednostavno smatraju da su država u državi, zaista ne razumijem. Čujem da je pre neki dan i promijenjen direktor Đerdapa, da se vratio stari direktor Đerdapa Radmilo Nikolić. Ja mu čestitam na ponovnom imenovanju. Mislim da je on bolji za saradnju i da ćemo uspostaviti bolju saradnju u nekom narednom periodu. Sada počeli smo da pričamo o infrastrukturi. Građani su mogli da vide tokom ove nedelje, svako ko je prolazio kroz centar, da su postavljene i ove ograde koje su oko doma vojske. Dakle, kreće se da se radi i koji su to rokovi? Kako će sve to izgledati? Krenuli smo u pripremne radove jer tu smo mi na neki način zaustavili izvođača da ne počne sa radovima neko vreme da bi izvršili preseljenje biblioteke i drugih korisnika doma vojske, da bi izmestili fond biblioteke, da bi našli rešenja za RTS, za ljude koji tamo koriste taj prostor. I ja mislim da su radovi malte ne počeli već juče ovih dana, neki pripremni radovi. Naravno, kao što ste vi rekli, ograđivanje prostora i radovi. Inače, rokovi su 540 dana, to je godinu i po dana. Ja mislim da po tome što izvođač radova namerava da to treba da bude za godinu dana završeno, ali to su generalni rokovi. Nadzor je naš, a koordinator je Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima iz Beograda, što je dobro. Mislim da je to neka vrsta centralne koordinacije bolja, da tako kažem, ozbiljnije se shvata posao. I kao što znate, to je, da tako kažem, poklon gradu Pirotu od strane Evropske banke za obnovu i razvoj preko Ministarstva kulture. Punih 3 miliona eura u obnavljanje doma vojske. I kad smo kod toga, ja bih napravio neku digresiju, pogledajte koliko smo mi u zadnjih 7, 10, 15 dana doneli novca u Pirot. Dakle, potpisali smo ugovor za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, koji je vredan 16,5 miliona eura.
O finansijskim aranžmanima tog ugovora će se tek pregovarati sa Ministarstvom financija, ali minimum polovina je donacija. Posle toga smo potpisali pre 2-3 dana u ponedeljak u vladi Srbije ugovor sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Francuskom razvojnom bankom, ugovor vredan 7,5 miliona eura koji će se uložiti u regionalnu deponiju Pirot za nekoliko projekta. Potpisali smo ugovor, sad smo rekli pre 2 minuta, vezan za dom vojske koji je 3 miliona eura. Dakle, mi smo doneli... Gradić, nova faza rekonstrukcije. Gradić, nova faza rekonstrukcije, teren sa veštačkom travom, da ne idem na neke manje projekte. Skoncentrisao se on na ove nekoliko. Dobili smo novac od Ministarstva kulture za opremanje male scene u starom domu vojske, za opremanje sajamskog prostora preko EU programa i tako dalje, tako dalje. Ali to je negde 30 miliona eura koje smo mi doneli u Pirot, zahvaljujući time što sarađujemo sa institucijama Evrope, da tako kažem. KfW banka, Evropska banka za obnovu i razvoj, Savet Evrope. Evo jutros pre nego što sam došao kod vas sam potpisao jedan ugovor gde Savet Evrope ulaže u ljudske resurse, u lokalnu samoupravu da podignemo kapacitete ljudskih resursa. Dakle, ogroman novac, a to znači da smo to dobro pripremili, da smo dobro pregovarali, da smo dobru projektnu dokumentaciju radili, da smo se kandidovali između mnogih opština, stigli do cilja da dođemo do novca. I evo da vam to uporedim koliko je to novac. Ako smo 30 miliona eura doveli samo za infrastrukturu, treba da pogledamo koliko je naš budžet. Naš budžet je 2 milijarde. Ili sad će biti nešto više. To je koliko? 17 miliona eura. Od toga smo mi izdvojili rekordnih 500 miliona dinara, to je nešto više od 4 miliona eura ove godine za infrastrukturu. A pogledajte, 30 miliona smo doneli. To je 7 budžeta, 7 kapitalnih budžeta ili 7 budžeta za kapitalne investicije, zato ih nazivam kapitalnim budžetima. 7 budžeta za kapitalne investicije smo doneli maltene u roku 20 dana u Pirot i to će se ugraditi u Pirot, pirotsku infrastrukturu, pirotska lokalna javna preuzeća za potrebe koje građani imaju. Je li ovo rešenje za biblioteku konačno? Dakle, dok traje rekonstrukcija, biblioteka, praktično to, dečije i naučno odelenje, bit će smešteni na bazenu? Da, to je konačno i mislim da je to dobra lokacija. Tražili smo jednostavno lokaciju gde bi premestili biblioteku. Mislim da je to lokacija koja je pristupačna, koja je blizu centra grada, gde je u prizemlju, gde ljudi mogu uspešno da dođu, da komuniciraju i da ostvare svoje potrebe. Ne sada kada pričamo o infrastrukturi, neko mi se čini iz razgovora sa našim sugrađanima da su najviše komentarisali rekonstrukciju ulice Knjaza Miloša. Dakle, od semafora i bilo je priča zašto samo sredina ulice, a nije rekonstruisana cela ulica. Pa to sam se pitao i ja na nekom od kolegijuma. Nekako su mi ljudi ubedili da ne treba baciti novac za ovih 2 metara sa leve i desne strane gde je parkiralište jer je ono u dobrom stanju i što bi tu 2 metara puta ne znam koliko dužinskih metara preslačili novim kolovozom kada je ovaj spoj sasvim dobar i kada vidite sada je ovo funkcioniš ulica da nema nikakvih problema. Dakle, jednostavno smo to uradili zbog uštede i u taj deo kolovoza sa leve i desne strane gde se parkiraju automobili je bio u dobrom stanju. Ovaj je prođen glodalicom, skinut je deo asfalta, stavljen je novi asfalt, to će vremenom vrlo brzo da se i izjednači po boji, posle obeležavanja ovim belom bojom gde će da se parkiraju automobili, to izgleda sasvim pristojno. Dakle, isključivi je razlog zbog dela uštede, nismo hteli da dodatno opterećujemo budžet, da preslačimo deo kolovoza koji je dobar, a inače mnogi ljudi bi nam rekli što skidate deo kolovoza koji je dobar kad ste mogli za taj novac da asfaltirate nešto drugo. Ne sada kad pominjate parking, kada će ovaj parking koji se nalazi u centru grada, dakle iza Doma kulture i preko puta opštine, preći u komercijalnu svrhu? Dakle, Piroćanci ga već sada koriste, ali to je praktično jedini besplatan parking u centru grada. Pa imate ovaj kod Save Kovačevića i još neke druge besplatne parkinge, ali ne treba da budu. Dakle, mi smo održali već jedan sastanak sa upravnicima zgrada i predstavili odluku o parkiralištima koja treba da bude doneta vrlo brzo, ja mislim možda čak i na ovoj sednici 30. juna ili na sednici koja će biti 5. 6. jula, očekujemo dve sednice do kraja ove sezone, ili eventualno u septembru, ali bez obzira to je brzo. Dakle, mi donosimo jednu integralnu odluku, želimo da sve gradske prostore koje smo mi kao grad finansirali i uredili za parking prostora, to su, ajde pokušam da ih nabrojim, dakle, upravo ovaj parking iza ulice Branimira Radičevića, Branka Radičevića,
parking kod Save Kovačevića, svi ovi prostori između zgrada u naselju Češalj, dakle i kod Solitera, ali i ostali prostori, prostor u ovoj ulici Predraga Boškovića, tu smo takođe radili, i sve dakle te javne površine koje smo uredili za parking prostor želimo da napravimo neku, da kažem, obostranu korist, da ljudi koji žive tu mogu da parkiraju, ali da plaćaju neke beneficirane stanarske karte, ali da sa druge strane mogu ljudi koji dolaze u grad da koriste slobodne parking prostore, ali da ih plaćaju. Mm-hmm. Dakle, neka ideja je da napravimo taj neki kompromis i radimo na toj odluci. Naprimjer, ajde da kažem šta nam je ideja. Dakle, naprimjer, u naselju Češalj imate parking prostor koji je u vlasništvu grada, koji smo mi uredili, ali tu ima mnogo stanara. Mm-hmm. Dakle, ideja je da stanar može da kupi stanarsku kartu, ali da ova rampa bude otvorena i za posetioce između 7 ujutro i 3 popodne, na primjer. Jer smo primetili da mnogi ljudi kada odu na posao, da su ta parking mesta prazna, a da ljudi koji dolaze u grad da završe neki posao, jednostavno tu zakrče ulice. Dakle, da ta rampa bude podignuta, da čovjek može da dođe tu da parkira, plati koliko treba da plati u toj zoni, posle 3 sata popodne se rampa spusta i jednostavno je samo za stanare. Dakle, da napravimo taj kompromis, mislim da će ljudi biti zadovoljni i ovi koji su stanari i ovi koji mogu da nađu parking prostor u centru grada. E sada, pomenuli ste stanare, upravnike zgrada. Znam da opština dosta ulaže u energetsku efikasnost, dakle, ponovno opremanje zgrada, uvođenje izolacija. To pre svega koriste zgrade. Iz razgovora sa ljudima koji žive u nekim od zgrada, pogotovo onim starijim i koje su niže, znam da su neki konkurisali pa nisu prošli u tom nekom prvom pozivu koji je stigao. I svi sada kažu da su u Pirotu u prednosti one zgrade koje imaju one repetitore, da li MTS-a, da li Telenora, da ne reklamiramo sad ko sve postavlja sve te repetitore, zato što oni dobijaju određena sredstva za iznajmljivanje svog prostora i onda oni te svoje pare ulažu i u očuvanje zgrada, dok ovi ljudi koji su u tim starijim zgradama i nižim, gde ne može da se postavi ništa, su u nekom težem položaju. Može li se nekako izjednačiti položaj tih ljudi koji imaju neke objekte na svom krovu i oni koji nemaju? Pa gledajte, ovi koji imaju te objekte na svom krovu, oni su imali neke vrste problema što stavljaju to na svom krovu, pogotovo repetitori koji su nepopularni, ali mi ne favorizujemo one zgrade koje imaju repetitori, nego one zgrade koje na skupštini stanara donesu odluku da za naših 8 dinara ulaganja izdvoje svoja 2. Pa ljudi, ako živite u starim zgradama, izdvojite 2 dinara da bi vam mi dali 8. Ja ne mogu da shvatim još uvijek ljude u Dragoševoj ulici u centru grada. Nekako smo završili zadnji deo fasade, sada je već dogovor, proći će, bojim se, ova građevinska sezona oko prvog dela fasade, da im damo 8 dinara da oni ulože 2 u svoj objekat, da poboljšaju energetsku efikasnost, da smanje potrošnju za zagrevanje, da smanje potrošnju struje za hlađenje. Dakle, to je program koji ne funkcioniše u mnogim lokalnim samoupravama, funkcioniše u Pirotu. I jesu kolektivne zgrade u prednosti u ovom trenutku, zato što smo mi doneli zoniranje grada, zato što želimo najpre da rešimo centar grada, da rešimo one potrošače koji su na toplani, jer onda štedimo i toplanu, manje izdvajamo gasa ili mazuta ili sutra bio mase za zagrevanje, a na kraju krajeva i grad nam je lepši. Ali da vas podsjetim da imamo i program Fonda za energetsku efikasnost gde svi stanari, svi vlasnici individualnih kuća i zgrada i stanova mogu da učestvuju u zameni prozora, znači stolarije. Ove godine će biti ponovo raspisan konkurs, već smo izabrali pravna lica, to smo radili i prošle godine, za zamenu, ne znam, neke druge vrste energetske efikasnosti kao što su ventili, termoventili. To takođe mnogo, mnogo može da znači za uštedu toplotne energije, za ugradnju kalorimetara, za promenu izvora energije, dakle da kupe savremenije kotlove na biomasu itd. Imamo razne programe, ljudi treba da se zainteresuju, a sve ima na našem sajtu i sve ima kod naših saradnika. Da ste sada to privredu. Koliko su privrednici zainteresovani za ove programe? Pa vidite, mi smo proširili konkurs za pravna lica koja, i već smo objavili spisak pravnih lica, dakle, koji zadovoljavaju naše kriterijume. Vi kako to funkcioniše, znači, vi se javite kod nas, promenite stolariju, a mi subvencionišemo pravno lice koje kod vas
izvršilo promenu stolarije, vi mu platite 50%. Dakle, za stolariju 50%, za zamenu kotlova 50%, za fasadu 80% dajemo i tako dalje. A sad smo ušli u novi program, ali on će biti na snazi, ja mislim, tek za jednu godinu i po dve, koje će finansirati Evropska unija, da uradimo kompletnu strategiju stambenog prostora, da vidimo šta sve od stambenog prostora imamo u gradu, u kojem je to stanju, bilo da je individualni stambeni prostor, bilo da je kolektivno stanovanje, i da vidimo šta sve treba uložiti. Jer pazite, evo sad da se malo vratimo i na probleme koje smo imali tokom zime i koje ćemo imati tokom ove zime, a to je kvalitet vazduha. Ako sada pogledate onu aplikaciju i pogledate rezultate merne stanice, vidjet ćete da je vazduh izuzetan. A nema velike razlike osim individualnih ložišta, je li tako? Isto radi industrija, isto radi saobraćaj, isto radi te neki ključni elementi na koji se inače poznavaoci kvaliteta vazduha pozivaju, jer nekad optužuju industriju, nekad optužuju saobraćaj, ali ključna razlika je nema individualnih ložišta. I zato je kvalitet vazduha dobar. E, da bi rešavali kvalitet vazduha, to je nešto što moramo, čemu moramo da pristupimo sistematski. Dakle, to je i poboljšanje energetske efikasnosti, i zamena načina grejanja, i zamena goriva, i zamena višedecenijskih nekad izvora energije, i priključenje na toplanu što je moguće u većem obimu, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to je sistematski pristup, i zato kažem da je to važno za našu lokalnu samoupravu, i zato i hoćemo da pristupimo ovom programu sagledavanje celokupne strategije stanovanja i u kakvom je stanju naš stambeni fond, bilo da je to individualna kuća, bilo da je kolektivna, i da onda uđemo u drugu fazu sanaciju svega toga. Ja to slikovito kažem kao kad idemo na more prema Grčkoj pa prođemo pored Blagojevgrada. Jedne godine kad smo prolazili, nailazili smo na seriju stambenih zgrada u katastrofalnom stanju. Sledeće godine, opa, vidite, polovina se već, da, menja se nešto, već rekonstruisala. Za neku godinu prođete, sve se rekonstruisalo. To su oni uradili putem ovih programa Evropske unije kojima mi sada pristupamo. I Pirot je pozvan od strane Ministarstva energetike da učestvuju u tim pripremnim sastancima. Nadam se da ćemo se polako kvalifikovati za te programe i da uradimo nešto što smo uradili, kao što sam rekao, pre desetak minuta, da donesemo još više novca u Pirot mimo našeg budžeta. To nam je na kraju i cilj. Sada kada pričamo o svim tim stvarima, problemima sa kojima se suočavaju Piroćanci, nekako ponovo se sada pričalo o tome upisu u vrtić. Ponovo ima grupa za čekanje i zaista moram da vas pitam, mnogi pričaju kao pa to je paradoks, svi kukamo kako je nizak prirodni priraštaj, pojavljuju se liste čekanja, smanjuju se broj odelenja u određenim osnovnim školama, svi, ne znam, svi sa kojima sam pričao, pa što se ne otvore odelenja u osnovnim školama, u vrtiću? Kako rešavati to? To jeste neka vrsta paradoksa, ali dobro je da postoje takvi probleme. Zašto je paradoks? Zato što, kao što ste vi rekli, smanjuje se broj dece, nažalost, a s druge strane je to pokazatelj da ljudi žele da upišu svoje dete u vrtić, u što je ranijem uzrastu, dakle što mlađi. S druge strane, dobra je stvar da svi roditelji rade, a to znači da su mnogi ljudi našli posao. Ranije je bilo, ne znam, majka ne radi pa čuvaću dete. Sada i oba roditelja rade i svi žele da upišu dete u vrtić. Zbog toga su se javile velike liste čekanja. Teško je da to mi možemo brzo da rešimo iz više razloga. Treba da sagradimo novi vrtić, treba da primimo vaspitačice, još uvijek je zabrana zapošljavanja, odnosno skinuta je zabrana, ali samo se menjaju oni koji idu u penziju, itd. Ja pozivam ljude koji žele da otvore privatne vrtiće, da otvore privatne vrtiće. A mi ćemo subvencionisati boravak deteta u vrtiću sa istim parama sa kojima subvencionišemo boravak deteta u državnom, odnosno lokalnom vrtiću. Ima i ja se nadam da će to uraditi. Ako bi to uradili, a ja stalno napominjem ovaj objekat koji je rađen namenski za vrtić u naselju Senjak, ako on bude profunkcionisao, mi ćemo sigurno rešiti se liste čekanja. I ponavljam, dakle, ja mislim da ćemo skoro pozvati javnost, ali evo sad radim to možda i pre nego što sam mislio kroz konferenciju za štampu, da ljudi koji žele da otvore privatni vrtić, naravno, oni mora da ispune sve uslove koje ministarstvo prosvete propisuje, a to nisu laki uslovi, ali ako, to sam pričao i za druge medije,
ako mi kao lokalna samouprava finansiramo boravak dete u boravak svakog deteta u našem vrtiću sa 15.000 dinara, to ćemo raditi i u privatnim vrtićima. Cilj nam je dakle da deca odu u vrtić, da nastava u svim vrtićima bude po nekom istom programu, a neka se bore uslovima i, ne znam, prostornim i programima i načinom rada da privuku malu decu da ide kod njih u vrtić. To je jedini način za brzo rešavanje problema. To je pokušao da učini Beograd, čini mi se. Ne znam da li to funkcioniše u Nišu, mislim da da. Voleo bih da to profunkcioniše u Pirotu. Što se tiče uslova rada u vrtićima za koje smo mi zaduženi, svake godine ulažemo ogroman novac i sređujemo i vrtić Lane, i vrtić Neven, i vrtić Crvenkapu. Nekoliko godina već ulažemo u vrtić Prvomajski Cvet, u sređivanju fasada, u rekonstrukciju unutrašnjih objekta, sada i dvorišta. Ove godine ćemo samo uložiti 50 miliona dinara u nekoliko vrtića u gradu za infrastrukturu. A naravno još više stotina miliona dinara za obezbeđivanje rada tih vrtića. I čini mi se da u ovom trenutku jeftinije za budžet da subvencionišemo boravak deteta u privatnom vrtiću, nego da gradimo objekat, da zaposlimo vaspitačice i da sve ostalo uložimo što je potrebno. I brže. Voleo bih da popričamo i o funkcionisanju lokalne samouprave. Dok sam se pripremao za ovaj razgovor, gledao sam nešto kako je izgledalo sve to i tokom prethodnih godina, pa mi je palo na pamet, vi ste imali razne zamenike gradonačelnika od kako ste imenovani. Gospodin Kostić se nekako bavio pre svega infrastrukturom, dakle svojim nekim poslom. Vidojko Panajotović se pre svega bavio selima, pre toga kao gradski menadžer, gospodin Spasić se takođe bavio tim nekim infrastrukturnim radovima. Sada je vaš pomoćnik Miloš Colić, koga nekako ljudi su ga pamtili kroz neku omladinsku politiku i kao čoveka koga pre svega interesuje, ne možda pre svega, ali i kultura. Koliko razmišljate o tome kada formirate tim nekih sa kojim sarađujete? Pa razmišljam o tome da za sve oblasti imam neko ko može adekvatno odgovoriti tim problemima. Pri tome kad kažete zamenik bi zaista trebao da bude zamenik u pravom smislu te reči, da menja gradonačelnika za sve poslove kad je god on odsutan. Ali nekako se zaista nameštalo u prethodnom periodu da svako ima neki svoj resor, posebno koji mu leži, da tako kažem. Mislim da Coliću leži i celokupna van privreda, pogotovo kultura nevladine organizacije, i da se on dobro snašao u tom poslu. Ali kad kažete zamenik, on bi trebao da bude figura koja bi odgovarala bukvalno gradonačelniku u svim poslovima da ga menja, a pomoćnici i članovi gradskog veća bi trebali da budu sektorski određeni za određen posao i da budu uže specijalizacije, da tako kažem. Sada kada pričamo o svemu što se dešava kod nas, jedna od stvari koja je obeležila proteklu nedelju je bila i ova trka Highlander, dakle to se dešavalo na teritoriji grada Pirota, puno gostiju iz inostranstva, koliko sam uspio da saznam, preko 300 ljudi zaista iz inostranstva, nisu imali baš puno sreće sa vremenom. Nisu imali uopšte sreće. Tokom prethodnog vikenda, ali koliko takve stvari afirmišu na neki način grad? Pa afirmišu, pazite, to je franšiza koja posluje u dobrom delu sveta, od Dubaja do ne znam kom kontinenta, i da oni izaberu Staru planinu, da to bude početna i krajnja tačka tog takmičenja, sigurno utiče na popularizaciju. I mi smo mnogo toga uradili na promociji Stare planine u proteklom periodu, ali je nekako isticaj okolnosti nama pogodovo. Sa jedne strane, da ne pominjemo više tu nesrećnu koronu, je uticala i tekako na kvalitet života u lošem smislu, ali je uticala dobro na promociju tih ruralnih vrednosti, Stare planine, prirodnih vrednosti, i mi smo to iskoristili. Naša turistička organizacija nastupa na mnogim sajmovima, ima kontakte sa mnogim turističkim organizacijama, izvršili smo dobru signalizaciju turističku mnogih objekata, promovisali smo čak i za Pirođance, koji dobro poznaju svoj kraj, neke turističke atrakcije koje su bile, da tako kažem, manje poznate, a i tekako atraktivne, neki vidikovci, neka izletišta, neke vodopade nove i tako dalje, i tako dalje. Mislim da ima šta da se vidi u Pirotu i da to prepoznaje i Srbija, ali i inostranstvo. Mnogo jutjubera je snimilo
neke turističke materijale u Pirotu. U zadnje vreme imate i dosta filmskih ekipa koje dolazi u Pirot da snima što filmove, što serije, što neke kratke serijale. Mnogo gosti iz inostranstva i to se polako zavrtelo. Vidite, skoro je bilo i u Hrvatskoj o dobroj hrani u Pirotu. Proglasili su kačkavalje Sukova za najbolji kačkavalje na svetu. Snimili su peglanu kobasicu, tri sveta grala pirotske turističke gastronomije. Dakle, ide to van granica Pirota. Mi smo sa druge strane kao lokalna samouprava išli u susret ljudima koji žele da se bave turizmom, pa smo davali subvencije i ove godine ćemo davati za podizanje kapaciteta svojih turističkih objekata, da ih modernizuju, da ih učine kvalitetnijim, i to je takođe izazvalo veliko interesovanje. I na svem ovome što smo radili, nema brzih rezultata, ali je bitno da stalno imate napredak i u turizmu, i u privredi, i u sportu, i u infrastrukturi, i kada svake godine radite nešto, na kraju se napredak vidi. To je taj deo moje strategije koje sam, čini mi se, promovisao na početku mog prvog mandata, da je politika poput Lego kockica. Ako svako od nas ugradi neku Lego kockicu u grad Pirot će izgledati bolje, modernije, imaće više sadržaja. I sami ste pomenuli to nesrećnu koronu kada je praktično čitav svet malo zastao. I pre korone, dakle, sve je moralo da stane tokom trajanja epidemije, ali bilo je brojnih najava. Evo, od te najave ponovo kreću. Dakle, najveći sajam bio je sajam Pirotske peglane kobasice. Neposredno pre korone turistička organizacija krenula je i sa sajmom sira koji je pokušan, pa će se to u nekoj daljoj budućnosti, oni planiraju da to postane ozbiljan događaj kao i sajam peglane kobasice. Najavlja se sajam ćilima. Može li nekako Pirot da postane sajamski grad na neki način? Pominjalo se i otvaranje nekog novog sajamskog prostora. Pa da, mi ćemo pokušati da obezbedimo kompletan novac za otvaranje tog sajamskog prostora, da taj prostor namenimo za sajmove i da otvorimo mogućnost da ljudi koji imaju ideje, ne mora to budu veliki sajmovi, neka budu i sajmovi vezani za naše škole, za preduzetništvo, za nevladine organizacije, za prodajni prostor nevladinih organizacija, dakle da taj prostor otvorimo. Ali sajmovi, izložbe, neki mali događaji su od višestruke koristi. Možete da promovišete svoj proizvod, možete da omogućite ljudima koji rade na proizvodnji tog proizvoda da prodaju, da spojite i posetioce, ali i one koji dođu da to vide i da trajno kupuju, kao, ne znam, neka kafana iz Pirota, odnosno neka kafana iz Beograda uspostavi saradnju sa nekim proizvođačem sira iz Pirota i onda to trajno kupuju. Tome služe sajmovi. Dakle, osim promocije, da izvrše spoj ljudi i da oni nastave da sarađuju. Veselo, koliko će to na neki način smanjiti pritisak na haluke i produžiti na neki način i život, s obzirom da sva velika dešavanja trenutno u našem gradu dešavaju se tamo? Pa da, hala K je bila napravljena sa idejom da reši prostor za sportske klubove. Za sportske klubove, da omogući ekonomskoj školi da ima gde da održava nastavu fizičkog, ali zbog nedostatka sajamskog prostora smo jednostavno halu K prenamenili i u neke sajamske namene, kao što je sajam knjiga, kao što je sajam peglane kobasice, i mislim da bi taj sajamski prostor, pogotovo za ove manje događaje, pitanje je da li će odgovoriti, ali pokušat ćemo da odgovori za te velike, kao što je sajam knjiga i sajam peglane kobasice, sigurno relaksirati upotrebu sportske hale. Tako da će sportska hala biti namenjena samo za sportska takmičenja. Da se vratimo mi na funkcionisanje lokalne samouprave. Ono što karakteriše, čini mi se, čitavu ovu godinu je sve ono što se dešava u Ukrajini. Naravno, neću vas pitati ništa o tome, ali direktna posledica svega toga je poskupljanje goriva. Dakle, to je ono što pogađa čitav svet, i ako pogledate i u Srbiji je gorivo skuplje za nekih 20 i nešta dinara u odnosu na početak godine. Koliko je to, s obzirom da je gorivo jedna od osnovnih potrepština, napravilo pretumbavanje u gradskom budžetu? Znam da je, čini mi se, najveći problem možda sa gradskim i sa prigradskim saobraćajem. Lokalna samouprava subvencioniše funkcionisanje gradskog i prigradskog saobraćaja. Hoće li ostati iste karte za sela? Kako će sve to izgledati? Pa da li je, nećemo da ulazimo što ste vi rekli u razloge, da li je Ukrajina, da li je korona, da li su neki logistički problemi u Kini. Šta se desilo? Poskupilo je gorivo, i to mnogo, ali ne samo gorivo. U velikom procentu, ogromno je poskupila struja, još uvek ne za fizička lica i domaćinstvo, ali za pravna lica za nas. Dakle, naše cene na javnim nabavkama
naših institucija kao što su škole, kao što je vrtić, kao što je sportski centar, kao što su javno preduzeće, su pokazale da cena od 9 dinara otišla na 25 dinara. To je katastrofa poskupljenja, a to je sve na račun budžeta. Poskupio građevinski materijal. I to drastično, možda najviše. I to drastično. Dakle, gorivo, struja, građevinski materijal, malte ne, poskupilo je sve što mi finansiramo i što utiče na kvalitet i našeg života, i našeg budžeta, i naših radova. Ako je poskupio građevinski materijal i gorivo i nafta, poskupio je asfalt. Dakle, sve ono što smo nekad istim parama mogli da uradimo, sad možemo da uradimo mnogo manje. Ako želimo da uradimo isto ili više, treba nam mnogo više novca. Evo sad smo gledali realizaciju budžeta. Na svu sreću, realizacija budžeta je dobra. Čak ćemo imati sigurno rebalans u septembru, ali nećemo na taj način, nažalost, izdvajati verovatno novac za veći broj radova, nego ćemo pokrivati troškove koji su povećani. I evo sad smo gledali, pošto ćemo usvajati završni račun 30. juna, u svim školama nedostaje novac za struju. Jer smo mi računali sa cenama električne energije sa kojim smo ušli prošle godine i sa nešto povećanjem, ovo je povećano, čuli ste koliko puta. Da. I prave se aneksi ugovora, ali neki aneksi nisu potpisani. Naprimjer, u osnovnoj školi Dušan Radović nije potpisan aneks ugovora za staru cenu i mi plaćamo struju po novoj ceni. Po ceni od 22,5 dinara ili 23 dinara po kilovat satu, a bila je 8. Znači, sve je živo poskupilo i, nažalost, sve je to usmereno ka republičkom budžetu ili ka lokalnom budžetu. Zamislite koliko je, koliko škola imamo, a niko neće i ne treba da bude svestan odakle novac za to. Dakle, svi očekuju da u školi kad odu ima struje, da internet radi, da je toplo, da deca imaju užinu, da treće dete ili deca koja su pod socijalnim osiguranjem, odnosno imaju pravo na to, imaju besplatan obrok i tako dalje, tako dalje. A za sve to treba naći novac u budžetu. I lako je gledati sa strane i kazati, ma, to je lako. Nije lako, verujte mi. Dakle, mi stavku po stavku gledamo i kažem vam, negde oko 5 miliona dinara u ovom trenutku nedostaje za struje, za struju, za škole, a kad je u pitanju grejna sezona, tu nas tek hvata panika. Dakle, ne znamo da li će biti gasa, po kojoj ceni i u dovoljnim količinama. Nadamo se da hoće, ali se pripremamo da osim gasa vratimo, ako je potrebno, i grejanje mazuta, koji je drastično poskupeo. Evo, na prošlom kolegijumu sam dao zadatak direktoru toplane da mi napravi prostu računicu koliko bi nas koštalo grejanje da smo ostali da se grejamo na mazut, a koliko smo uštedili kad smo prešli na gas. Frapantni su podaci. Znači, oko 100 miliona dinara bi nas koštao više mazut. Pored toga smo uštedili velike račune za električnu energiju što smo promenili javnu rasvetu. Ona bi nas koštala više nego duplo. Pa smo napravili uštedu što smo u 4 škole prešli na grejanje na biomasu. I kad sve to skupite, mi smo negde oko 120 do 150 miliona dinara uštedili na energente, koje bi inače morali da izdvojimo iz budžeta za ovu godinu, a da niko ne oseti probleme sa grejanjem. A to znači da smo imali 120 miliona, 150 miliona dinara više za infrastrukturu ili da sad nadoknadimo ova povećanja. I tako jednostavno pokušavamo da radimo, da štedimo gde je moguće, a da te uštede koristimo ili za poboljšanje infrastrukture ili da kad dođu ovakva poskupljenja da mi to ne osetimo. I ono što je sad dobro, ja evo pozivam i vas, ali niste vi, nego ja sam, nisam stigao da to zvanično obiđemo, da odemo do komunalca, da vidite, tamo smo već pustili u rad solarnu elektranu od 30 kW. I ona već funkcioniše. Znači, to radimo i to ćemo raditi u narednom periodu, da javna preduzeća budu i proizvođači električne energije. Moramo tako. Dakle, u planu nam je da vodovod napravi solarnu elektranu od 150 kW, da regionalna deponija napravi solarnu elektranu od 150 kW, rekom se već, komunalac je napravio solarnu energanu od 30 kW, na krovu ekonomske škole treba da stavimo jednu malu solarnu elektranu od 15 kW i sve će to smanjiti račune za struju. Čak nam je ideja da ako ima viška proizvodnja, trenutno na primjer u komunalcu ima, plasiramo u elektroenergetski sistem pa da čak komunalac i povlači deo novca ili da kompenzuje za onu potrošnju. A u nekom narednom periodu nam je ideja da putem ili javno-privatnog partnerstva ili sami,
da sve krovove javnih objekata pretvorimo u, da ih stavimo u namenu proizvodnje električne energije putem solara. Dakle, pre svega mislim tu na krov bazena, na zapadnu tribinu stadiona gradskog, na krov sportske hale, na omladinski stadion i na krovove škola, objekata škola koje posjedujemo. I na taj način možemo pristojan nivo i pristojnu količinu električne energije da proizvodimo sami. I sad, ajde ja vas da pitam, da li to neko u Srbiji od lokalnih samouprava razmišlja da radi ili radi? Ja mislim da trenutno niko. Evo, nađite mi jedno javno preduzeće u Srbiji lokalnog tipa koje ima u vlasništvu solarnu energanu. A šta time hoću da kažem? Da stalno imamo inovativna rešenja, da smo stalno avangarda i da stalno razmišljamo kako da poboljšamo sistem upravljanja lokalne samouprave i da štedimo naše budžete da bi imali za usluge koje građani treba da imaju po što je moguće manjoj ceni. Hoće se ovi paneli postavljati iz lokalnog budžeta ili planirate neke konkurse? Kako... Ovo što sam rekao biće iz lokalnog budžeta. Dakle, iz budžeta za komunalac je već urađena, ja mislim da je plaćena, iz budžeta vodovoda i regionalne deponije se postaviti ove, a ovo što pričamo za škole, za bazene ćemo, rekao sam, razmatramo da li da to bude putem javno-privatnog partnerstva, sad razgovaramo sa nekim firmama, ili da to bude iz našeg budžeta, a ovo što je u ekonomskoj školi je fondacija Fonda za otvoreno društvo, koliko se ja sećam, dobili smo, da ne grešim, 20.000 dolara, mislim. Pomenuli ste gradski stadion. Grad je postao vlasnik i onog objekta, hotela, koji se nalazi ispod tribine, gde će biti postavljeni paneli, kako kažete. Ali se planira nekako da se radi stadion, da se sredi konačno? Stalno smo pričali kako smo imali najlepši stadion, jedan od najlepših stadiona u bivšoj Jugoslaviji, ali vreme je učinilo svoje. Pa nije stigao jednostavno na red. A nemamo ni novca sad za to. Pošteno da kažemo, to je ko zna koliko miliona eura skup projekat i država je krenula u rekonstrukciju stadiona u nekim lokalnim samoupravama i ja se nadam i nadao sam se i još uvijek se nadam da to možemo da ubacimo u taj program rekonstrukcije, ko što smo uradili sa Domom vojske, ko što smo uradili sa nekim poput omladinskog stadiona objektima ili sa terenom sa veštačkom travom, ali ovo je zaista mnogo krupni objekat i ja sam se nadao da ćemo nekako ubaciti na spisak objekata koji će država finansirati što se tiče sportske infrastrukture i gradski stadion Pirot. To još uvijek nije izvesno i zato otprilike i ne rešavamo to. Tu treba raditi ozbiljnu projektnu dokumentaciju, treba sagledati šta sa hotelom, kako ga rekonstruisati i za koje namene, šta sa spoljnim uređenjem, to je poprilično skup objekat i još jednostavno nije došao na red. Hoće li u hotel ići u neke komercijalne svrhe? Pa ne mogu još uvijek da kažem ništa precizno. Dakle, on će sigurno biti komercijalan, ali da li će njime upravljati turistička organizacija, da li će biti u funkciji lokalne samouprave, ćemo ga izdavati, o tome ćemo tek da vodimo raspravu i da vidimo. Imamo neke sad, da tako kažem, preče probleme. Problem kako da grejna sezona bude dobra, da završimo bazen, da rešimo ogroman problem koji je apotekarska ustanova već počela da generiše, da omogućimo da sve ustanove u narednom periodu što se tiče struje, škole, vrtići dobro rade i nekako ne stižemo da se bavimo problemom gradskog stadiona koji definitivno zaslužuje i koji definitivno jeste i veliki problem, da tako kažem, i veliki posao koji nas čeka. Sad, kad smo već kod toga, čisto da vas pitam, znam da je mene dosta ljudi pitalo. Super je stadion sa veštačkom travom, čak izgleda lepo, odigrane su već i neke utakmice, ali je li to teren radničkog? Ko će rukovoditi njime? Znam da je puno ljudi kao, je li to sad pripalo radničkom ili pripada gradu? Kako će se to funkcionisati? Pa i sva infrastruktura koju koristi radnički je gradska infrastruktura. Dakle, radnički, osim imena, nema ništa. Čak i sločionice koje koristi su gradske. Tako da ni ovaj teren ne pripada radničkom, pripada gradu. Primopredaja je izvršena. Mi ćemo sportskom centru poveriti upravljanje, a moći će da ga koriste sve sportske organizacije po nekom ustaljenom terminu koji bude dogovoren između tih sportskih organizacija i između sportskog centra. Svaki objekat koji napravimo u gradu zahteva održavanje. I taj objekat, evo, morate da platite struju za te reflektore, morate da platite radnika koji će održavati čistoću, morate onu travu da uređujete i tako dalje, i tako dalje. A mi se trudimo
da svaki teren održavamo. Ali ja pozivam i ljude da svi zajedno održavamo gradsku infrastrukturu i društvenu imovinu i našu zajedničku imovinu. Kao što se kući brinemo o tome da li nam je čisto, da li nam je uredno, da li popravljamo ili lomimo, ajmo da tako radimo i u gradu. Ajde da zaista ne budemo prva vest na medijima zato što smo slomili lipu, nego zato što smo zasadili lipu, zato što smo, ne znam, ofarbali most kao što su to uradili u selu Visočka Ražana. Ajmo da zajednički čuvamo našu imovinu i onda ćemo više raditi. A onda nećemo morati da popravimo tri dečja igrališta, nego ćemo tri nova sagraditi. I tako dalje. O tom kiju svi pričaju. Može li se postaviti taj famozni video nadzor, pošto se o tome uvek priča čim se desi to što se desilo pre prošle ili prepošle nedelje, kada su ponovo lomljene sadnice? Pa ne znam, znate, sad imate i onaj zakon o zaštiti privatnosti. Ne znam šta da vam kažem. Ne možemo da postavimo na svakom semaforu, na svakom znaku, na svakoj raskrsnici, na svakom stablu, na svakom, ne znam, poljančetu gde se stvara divlja deponija, video nadzor. Ajde da radimo malo na tome da je svest ljudi veća. Ono što je urađeno za vikend, 5 lipa polomljeno, a nekako je koincidencija sa nekim amaterskim večerima, je onako katastrofalno, razočaravajuće, ali to je život. Mislim, treba istaći te negativne primere, a s druge strane treba istaći i pozitivne. Mi smo 400-500 novih sadnica zasadili i to radimo svake godine. I spremamo se i za ovu jesen da 400-500 sadnica zasadimo. Pogledajte, mi smo produžili kej do niskogradnje, napravili smo sadnice oko čitavog velikog kompozicionog bazena, produžili smo kej tamo od gazele skoro do 1. maja i do tigra. I dalje ćemo raditi. Imali smo akciju besplatnih podela sadnice, imali smo akciju pošumljavanja na Sarlahu. Imamo i sad akciju pošumljavanja zajedno sa Ministarstvom zaštite životne sredine i sa Ministarstvom poljoprivreda. Dakle, svake godine unazad nekoliko godina i ove i narednih ćemo mnogo više posaditi, ali ajmo da čuvamo. Ajmo da čuvamo. To je glavna stvar. Pričali smo malo pre o sportu, samo još jedno pitanje. Želim da vas pitam o ovoj temi. U poslednjih godina u Pirotu se pojavilo dosta privatnih klubova. Nekada znamo ono vreme 80-ih, 90-ih, dakle, klubovi su funkcionisali kao udruženja građana, međutim, sve više ljudi želi da uzme na neki način stvar u svoje ruke, organizuju i privatne klubove. Kako je vaš stav o tome? Pa i sada ti privatni klubovi funkcionišu kao udruženja građana, čini mi se, u najvećoj meri. Pa moj stav je da nek se bore konkurencijom, nemam drugi komentar. Ako neko želi da osnuje sportski klub, on jednostavno na tržištu, bori se za decu, bori se za rezultate, bori se za konkurenciju, na taj način se bori i za novac iz lokalne kase. Ako imate dovoljan broj dece, ako imate rang takmičenja koji se vrednuje, ako imate rezultate, onda možete da očekujete i od lokalne kase da dobijete neki novac. Ako radite sa decom tipa, ne znam, za članarinu, ali samo za zabavu, bez nekih rezultata i bez nekih takmičenja, onda i ne dobijete novac od nas. Tako da je sve, na kraju krajeva, izvinite što vas prekidam, na kraju stvar tržišta. I u tom sportu je stvar tržišta. Problem je stručan rad sa decom. Problem je da li ljudi koji rade sa decom pohađaju seminare za koje smo mi zainteresovani da ih platimo, da li imaju licence za koje smo mi zainteresovani da ih platimo, i tako dalje, i tako dalje. Mislim da je to mnogo veći problem nego broj klubova koji se osniva. Ali mislim da o tome treba nekako od Ministarstva sporta da pokrene akcija uređenje tog velikog prostora za uređenje, ja bih rekao, u Srbiji, a to je rad sportskih organizacija od amaterskih i manjih, kao što ste rekli, udruženja građana, do onih vrhunskih. Došli smo polako i do kraja emisije. Za kraj zaista moram da vas pitam, posljednjih 15 godina posle izbora, posle svakih izbora, vaš šalju za ministra, ambasadora na razno razne funkcije, moram da priznam da sam čuo u gradu da ste već imenovani, ne da će vas imenovani, da će vas imenovati, nego da su vas već imenovali. Samo mi recite gde. Ima puno priča. Šta je od toga istina? Pa od toga, kao i obično, 80% nije istina, da tako kažem. Pa gledajte, meni to deluje zabavno. Često se priča o tome, ne znam zbog čega, da li veći deo ljudi ili javnost u Pirotu smatra da sam ja prerastao ovu sredinu, ne znam.
ili oslobađaju prostor za sebe, ne znam ni to, ili sam se nekim ljudima smučio pa žele da, ne znam stvarno šta je razlog, ali meni je to zabavno. I u pravu ste unazad 15 godina, već unazad nekoliko izbornih procesa, čim se završe republički izbori, mene negde vide u tim nekim ministarstvima. Ja sam uvek pričao da imam još mnogo posla u Pirotu, da sam počeo politikom da se bavim zbog problema u Pirotu, da sam osnovao lokalnu političku organizaciju koja se zvala Koalicija za Pirot, koja je lokal patriotska i od samog starta 2002. 2003. godine je lokal patriotska, da je usmerena na rešavanje lokalnih problema i da još uvek imam strast i želju da te lokalne probleme rešavam, da mi je milo koliko god da neko mene voli ili ne voli, da možemo da uporedimo kako je Pirot izgledao 2002. i kako izgleda 2022. Šta je sve imao ili nema od 2002. šta sve ima ili nema 2022. I da su to verovatno rezultati koji su skrenili pažnju i na te ljude koji upravljaju državom. Šta će biti, nemam pojma, ali zabavlja me to i kao što sam rekao, 80% je neistina. Sad idu verovatno neke kombinacije oko nove republičke vlade. Šta će se desiti, vidit ćemo. Gospodine Vasić, hvala vam na vremenu koje ste i ovog puta izveli za gledalce televizije Pirot. Hvala i vama i na interesantnom razgovoru i na interesantnim pitanjima. Hvala još jednom. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. Mi se naravno vidimo na jesen ponovo. Naravno, ja vas pozivam da i tokom ovih toplih letnjih meseci pratite program regionalne televizije Pirot. Prijetno!